I kao što sam obećala, evo otvaram ove trake za defilaciju, da vidimo šta se tu dešava. Nisam sve to snimila u jednom videu, zato što već onaj video traje 10 minuta i to bi bilo previše, a i neke možda to ne zanima. A neki koji bi googlali depilacija sa ovim ne bi uspjeli da pronađu baš takav video, tako da hajde da, da otvorimo ovo, da vidimo kako to izgleda i kako se radi depilacija. Opa, nešto mi je ispalo, izgleda mi je, da mi je sve poispadalo. Evo, ovo su, pretpostavljam, te tračice, a dobila sam i ovo, ovo ide u pakovanju. Post depilatory wipe, znači ovo su maramice za posle depilacije, se njima se briše, brišete. I šta je ovo? Uputstvo za upotrebu, da vidimo šta kaže. Dodatne mere opreza prije upotrebe, pažljivo pročitajte uputstvo i pratite, čuvajte na dobro to. Priprema voska. Zagrijte trake među dlanovima trljanjem dok ne izgube krutost. Odvojite trake polako, posle odvajanja proverite da li postoji ista količina voska na svakoj traci. Nanošenje i uklanjanje voska. Za najbolje rezultate dlaka mora imati dužinu između 2 i 5 mm. Pre depilacije koža mora biti savršeno čista i suva, bez trunke kreme. Nanesite puder kako bi se koža potpuno osušila. Odredite pravac rasta dlake. Kada depilirate nausnicu, neophodno je da površinu depilirate u dva koraka. Prvo depilirajte desnu stranu, a zatim depilirajte levu stranu. Nanesite traku na kožu koja je čista, suva i nije iritirana u smeru rasta dlačica, a zatim je trljajte da biste ju učvrstili. Držite kožu zategnutu jednom rukom, a drugom skinite traku brzim pokretom paralelno sa kožom, a u smeru suprotnom od rasta dlačica. Veoma je važno radi najboljih rezultata da traka bude povučena energično i na nivou kože. Ista traka može se koristiti nekoliko puta sve dok ne dođe u fazu da se ne lepi za dlačice do dobro i onda je zamenite novom trakom. Nemojte depilirati istu površinu više od jednog puta, jer to može izazvati iritaciju kože. Sačekajte više od 48 sati pre nove depilacije iste površine ako je koža iritirana. Uklonite sve ostatke voska lupkanjem poleđinom korišćene trake. Posle depilacije koristite maramice za posle depilacije za masažu depiliranog područja, uzimajući dodatno vrijeme na površinama na kojima ima ostatka voska. Ok, idem sada da operem lice i vraćam se. I evo me, čoveče, imam tremu. Da li će ovo boleti? I evo to je ta tračica i kaže sad da ovo se nešto razdvaja. Aha, to treba da razdvojim ovako kao između dlanova, se greje. Kako se greje, pa valjda mogu samo da ovako poklopim. Ako neko zna neki pametniji način kako se ovo greje, znači piše na uputstvu za upotrebu, dok ne, ovo i dalje je kruto, ne savija se lepo, znači još treba da ga grejem između dlanova. Ajde da sačekamo. Baš da vidim koliko treba za to. Ja sam inače osoba koja ne podnosi bol nikako, nikako, nikako. Tako da, nadam se da ovo neće biti mnogo bolno. Ako bude previše bolno, od sad ću koristiti kreme za depilaciju ili nešto slično. Ovo ne. Ali nadam se da neće biti baš toliko bolno. Da vidimo kakva je sad situacija. Možda je malo otopljen vosak, ali mislim da treba još, da to nije dovoljno otopljeno. Ovako držim ruke. I kako ste vi što radite? I napišite mi ispod ovog komentara kako se vi depilirate, imate li neki pametniji predlog za mene. Pa eto da vidim kako vi to radite i možda imate neku oprobanu tehniku koja je dobra. Tako da eto, podelite to sa mnom i sa ostalima na kanalu pa da vidimo šta je najbolje, šta valja koristiti.
Evo da vidim kakva je sad situacija. Pa još je kruto. Pa ne znam kako ovo treba da izgleda. Da li da ga zagrijem sa fenom? Ili da ga držim ovako? Možda će brže biti. Neće. Topli su dlanovi od prstiju. I dalje sam bolesna. I zaboravila sam da popijem antibiotik jutros. To ću posle ovog videa. Imam bronhitis, evo već drugu turu antibiotika pijem. Tako da nadam se da će ovaj put biti sve izlečeno. Ovo smara, stvarno baš se dugo drži među dlanovima. Evo, koliko? Skoro 3 minuta. Tako da... To je ovako neka mana, ali pretpostavljam da ukoliko bih uzela fen da zagrijem ovo, da bi se brže otopio vosak. E, znaš šta, ako se ovo nije za ova 3 minuta otopilo, neće nikad. Ajde ja to da probam kako to ide. Evo, ovo ovako odvajam. I šta kaže, prvo desnu stranu, pa onda levu. Joj, valjda neće boleti. Ja sam kukavica. Kaže na uputstvu da se to ovako potapka. I da se ide uz, uz kožu. Pa malo je zabolelo, ali ne, nije previše. Kaže da može da se upotrebi ponovo ta jedna. Evo, ovo ću da spustim. Ajde da probam ponovo. Da, još malo se skinulo. Ne znam da li mi je još malo ostalo. Nije mi dobro ovo gledalo. A pod rukom je utisak da se skinulo. Ali ajde da probam još jednom, pošto nije odreagovala koža. Spustila sam malo niže da i ovaj deo tu uhvatim. 3, 4, sad. Pa da vam kažem da je stvarno okej. Uopšte ne boli mnogo. Ja koja ne podnosim bol, samo onako ako cimnete ovako brzo, okej je. Ovo i dalje, evo testiram da vidim da li su zaista potrebne dve ili može sa jednom ovom. Jer ovo i dalje radi posao. A! Evo ovo mi je ostalo u ruci. I sad ću premeniti, uzet ću ipak ovu drugu. Svakako su bile zalepljene jedna za drugu. I praktično propadne vam ukoliko ne iskoristite. Da sklonim kosu, da ne bih kosu zakačila. Prvi put koristim ove trake. Čula sam sve najbolje, pa ajde da vidimo. Koliko ostaje, pa ostaje, vidi se. Ali ostaje i vosak, baš je lepljivo ostao. Čini mi se da mi ova strana odreagovala malo više nego ova. Ali nekako je manje ostalo od laka na ovome, tako da smatram da to treba da ponovim. Mnogo, mnogo manje od laka mi je nekako ostalo, iako me... Zabolelo i čini mi se da je odreagovalo. I znači, ako je smer rasta dlačica na dole, onda na gore. Skidam.
valjda tako treba. Imam utisak da mi je sve skinuto. Sad ne znam da li možda tu negde nešto fali, ali ne bi smela da ponovim, zato što mi se čini da je... E, da, pisala je da se sa ovom stranom, kao sa ovom drugom stranom, skida višak voska. Pa ajde da vidimo. Ako sam ja to dobro razumela, a posle se skida još i sa onim maravicama. I šta, za koliko je bio račun? Sa 195 dinara vi dobijete, znači, 10 ovih komada po dve. Čekaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gde mi je 10? Da je bilo 10 ili 9, ne znam. Aha, evo je 10. Znači, 10 ovih komada puta dve i praktično izađe vas se depilacija 20 dinara. Tako da je baš povoljno. Dobro radi posao. I evo, ajde sada da vidimo kakve su to maramice za posle. E, njih imate samo dve. Tako da... Da vidim, gde su mi? Aha, evo ih. I šta sad ja da radim ako nemam... Šta, imam dve ove, a ja sam upotrebi... Znači, osam će mi propasti. 8 puta 2. Dobro, verovatno je namenjeno da se još neki delovi na licu depiliraju. Možda obrve ili slično. Mada pretpostavljam da možete i samo da onako umijete lice i da namažete neku kremicu. Evo da vidimo kakva je ta, otvorila sam ovu maramicu, da vidimo kako ona izgleda, pa prilično je nekako suvkasta i kruta. Još to ima lep miris. Baš lep miris. Baš sam se iznenadila, nisam očekivala nikakav miris. Baš mi se dopada. Pardon. Odlično. Iako je utisak da je suva maramica, nekako i kruta, vidim da sada zapravo dosta nauljila usne i ovaj predeo na koji sam je stavila, tako da verovatno da će malo smiriti sada kožu. Da pročitamo šta na njoj piše. Šta sadrži? Piše samo da je posle depilaciona maramica, ali ne piše ništa više. Aha. Tečni parafin sadrži, neka ulja, parfem, nešto malo alkohola i tako dalje. Pa da, to objašnjava, znači ima ulje unutra. Ok, evo, zadovoljna sam. Nije previše lice odreagovalo, nije bilo previše bolno. Jedina mana je što nisam, što ipak traje to grejanje, ali među dlanovima, ali pretpostavljam da bi, ukoliko zagrejem malo sa fenom, bilo brže. Tako da, eto, za nekih 10 minuta gotova depilacija. I depilacija me, kada podelim sve zajedno, koštala 20 dinara, tako da je to super stvar. Jedino što ovih maramica imate samo dve u pakovanju i znači za dva puta imate da ih koristite i onda će vam preostati 8 ovih, 8 para po dve koje idu slepljene ove trakice. Tako da, šta da vam kažem, za te depilacije nemate ovih maramica, ali možete da namažete sa nekom dobrom kremicom. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ako jeste, like, share,
komentar i napišite mi kako vi, kako se vi depilirate, da li koristite ovo ili nešto drugo, kako su vaše iskustva. Ljubi vas vaša Milica. Ćao! E da, pa to se podrazumeva like, share, komentar i prijava na kanal. Ćao!